15. avgusta počelo je Dečje leto na Ушќу. Ovo je manifestacija koju prvi put organizuje grad Beograd u okviru Beogradskog leta i manifestacija je prilagođena svim uzrastima, najpre deci, ali nešto i starijim uzrastima, tačnije sugrađanima koji vole adrenalin, zabavu i dobru hranu i piće. Ovde upravo na Ушќу imamo i veliki luna park, sportske aktivnosti, dečje poligone, kreativne radionike, crtanje lica, kao i dečje водене igre. Ono što je važno da istaknemo jeste da su svi programski sadržaji na manifestaciji Dečje leto na Ушќу besplatni i sav program možete da nađete na Instagram profilu beogradske.manifestacije i na sajtu Dečje leto na Ушќу. Naša ideja i cilj je da ovo postane letnje mesto gde će porodice moći da se druže, gde deca mogu da uživaju, da nauče neke stvari na jedan kreativan, interaktivan način.